Srbija je ostala u šoku kada je prošle nedelje otac sadrugarke Olge Margetić pronađen mrtav u svom stanu na Zvezdari gde je živeo sa ćerkom. Olga je bila veoma vezana za oca, te je Margetićeva vrlo teško podnela očevu smrt. Ona je odmah izašla iz kuće kako bi ga sahranila, ali se od nje očekivalo da se u jednom trenutku vrati na velelepno imanje u Šumanovcima. Ipak, sudeći prema najnovijim informacijama, to neće biti tako. Naime, u kušionici su se našli Bane Đokić, Viktorija Mitrović i Sandra Rešić, koji su pričali tome da li će se Olga vratiti u takmičenje. Da li se Olga vraća? Upitala Sandra. Ja mislim da ne, rekao je Bane. Ali onda bi trebalo da spakujemo stvari. Rekla bi produkcija da je tako, objasnila je Sandra, koji nije bilo jasno šta da rade sa njenom odećom ako ne planira da se vraća. Meni je rekla, ako se to desi, ne vraćam se ni u ludilu. Ne pada mi na pamet, već bi se vratila da je htela. Sahrana se već završila, objasnio je Đokić. Može da sačeka do 7 dana da obavi to, pa onda, saopštila je Mitrovićeva. Potom se je povela priča o hrani koju je Olga imala. Da li je uzeo neku njenu hranu? Pitala je Viktorija. Odmah su pokupili, saopštio je Đokić.